Od 100% subvencija koje vlada Srbije dodeljuje, 93,5% od 2006. do danas vlada je opredelila stranim kompanijama, a svega 6,5% domaćim privrednicima. To govori o tome da je neko u dilu sa strancima ili ne kontroliše dovoljno. Posebna tema je naravno slobodna pogodba i javne nabavke. Stranci fiktivnim fakturama podižu cenu na ulazu i tako smanjuju svoj dohodak i samim tim ne plaćaju porez. Da.